Velika mi je čast da mogu koju da kažem za moju dobru drugaricu i dragu koleginicu Tanju Bošković. Prvo, bila sam noć uoči dodele, ja uzbuđena toliko, a mogu misliti Tanja, ako sam se ja tako uzbudila, jer sam ponosna da neko tako meni blizak dobio tako važnu nagradu. Ono što je možda zanimljivo da se kaže o Tanji, koju zaista poznajem bezmalo ceo život, je da takvu posvećenost svom poslu retko možete da sretnete. Njena posvećenost je verovatno veća čak i od njenih dostignuća, koja su ogromna. Ja mislim da u onom prikazu, u jednom kratkom filmskom prikazu koji smo gledali u Narodnom pozorištu, nismo videli ni trećinu onoga što je Tanja uradila. Čak sam se ja iznenadila, koja mislim da uglavnom znam Tanjine radove, da neke nisam ni videla do tada. Šta je lepo još kod Tanje? Tolika odanost prijateljima i kolegama, uviđavnost, i sama za sebe je rekla da je bila teška nekim ljudima i za to se izvinjavala i u nekim intervjuima. Ja to nisam ni doživela, niti razumela da je to tako. A zašto? Zato što sam sve njene postupke smatrala visokim profesionalizmom, što mi je jako odgovaralo i što me je veselilo na kraju krajeva. Tanja i ja smo nekoliko puta menjale jedna drugu i pokušavali su tabloidi da naprave da smo čak i u nekom malom sukobu i tako dalje, što se naravno nikada u životu nije dogodilo. Mi smo se sve uvek dogovarale. Tanja je osoba sa kojom možete sve da se dogovorite. A njena prijateljska odanost je išla do apsolutno krajnjih granica. Sećam se da sam joj jednom telefonirala posle neke veoma ružne vesti koju sam saznala i rekla: "Halo Tanja." Ona je rekla: "Šta ti je?" Toliko duboko je pratila kako se ja osjećam. To me zadivilo i pamtim do današnjeg dana. Moje Tanji želim da i nadalje bude takav profesionalac kakav je bila do sada, da postigne još više i da odigra nešto što bi želela da odigra, jer je zaslužila ne samo ovu nagradu, nego i sve moguće nagrade koje pripadaju na svaki način. Ljubim te Tanja, volim i žao mi je da nisam u studiju sa tobom sada. Meni je posebno... A suze? Pa da li je moguće da Tanja Bošković pušta suzu? Pa stvarno je glupo. Zato što vi nekako... Kako da vam kažem? Znate, stvarno sam sa Zlatom, mislim. Zlata i ja smo pečene i varene, što bi se reklo u našem narodu. Da, da. Hvala Zlati. Hvala Zlati, da. Zlata je moj duboki prijatelj. Uvek bila. Mi smo bile i u istom pozorištu i tako dalje, ali prijateljstvo je dublje i od pozorišta i od svega. Da. Da. Žao mi je za sve što nisam uradila za neke ljude. Valjda nisam mogla, ne znam. A Zlata je preljubazna. I znate kako se to vidi kad vas neko voli? Onda su reči suvišne. Zlata zna da ja nju volim i Zlata zna da ja znam da ona mene voli. I to je najvažnije. Ali evo šta je njoj nejasno. Kako to neki kažu da, kako je ona rekla tačno, demantovala je zapravo to da ste bili teški nekim ljudima.
Ja jesam teška, ali Zlata od svoje ljubavi to nikad nije videla.